slika je putnika. A ga snimam sad. Aha, dobro, ajde onda. Idemo plavo oko moja. Plavo oko moja. Joj, teško mi je čučati, ne mogu više, ja sam imam solčak nutra. Pa se sjednem. Čim se sedneš, već mašina fučka. Fučka, već mašina fučka, već mašina fučka. Čim se sedneš, fučka. Joj, moramo dreke brati, kad su svi zmrznuti dreke, pa ne mreš ih pobrati, moramo bi cijeli šoder maknut. Svi se zalepe se za taj šoder i ništa ne mre s tim čudom. Aha. Da, jedan za šoder i dreki za šoder i to imaš još da moj cijelu ovu pokupiti. Ali ako ne padne snijeg, morat ću nešto pokušati s tim učiniti. Bar ove neke hrpice koje izgledaju da... Dečki. Da. Dečki. Probala ja jutros pa nije išlo. Sve se digne kamenje, osim mislim Isusu se diću sad s tim kamenjem. Nosim tone tih piljevina tam na smeće svaki dan. Akim kamenje počnem nositi kaj mi budu se hitili u glavu na kraju. Joj, kak su ti dobri žniranci.